Ali pre nego da se bacimo na video, obavezno ostavite jedan veliki like i subscribe. I obavezno pogledajte Ultrasov novi video koji možete naći na njegovom kanalu. Sliku imate ovdje na ekranu. Hajde da mu dovedemo makar 300 lajkova. Link od Ultrasovog YouTube kanala možete naći dole u opisu. Pogledajte moju Roblox garderobu koju možete naći u mojoj Roblox grupi. Slike garderobe su ovdje na ekranu, a link od Roblox grupe je dole u opisu. Pa hajde sada da se bacimo na video. Jako sam tužna što je ono bio samo san. Stvarno sam jako puno žela da bude vatrogasac i danas mi se ništa ne radi. Mislim, ono je sve bilo tako realistično i mislila sam se to stvarno događalo u pravom životu, ali ne, ja sam sve to samo sanjala. I pita se gdje je Ultras, zašto ga uopšte nema? Da li Ultras već otišao na posao da mi se nije javio? Moram to provjeriti. Halo? Maša, please, halo? Ultrase, da li si na poslu? Molim? Da li si na poslu, Ultrase? Maša, please, već smo pričali o tome, to si sanjala samo. Jo, da, to sam sanjala, zaboravila sam. Da, a nešto ti treba? Ne, samo sam to želela da vidim. Znaš, Ultrase, od kada sam sanjala onu sinoć, jedino u glavi mi jeste to da postanem vatrogasac. Znam, Maša, please, poludela si. Da li misliš da sam poludela? Pa nisi, Maša, baš poludela, ali... Pa ne znam, Maša, please, malo možda preteruješ. Dobro, u svakom slučaju ja sam mislila da danas odem do vatrogasne stanice i da pokušam da se zaposlim kao vatrogasac. Da li si sigurna, Maša, please, ti da budeš vatrogasac? Da, ja da budem vatrogasac. Ako sam bila toliko dobar vatrogasac i u snu, bit ću pravi dobar vatrogasac i u stvarnosti. Pa, Maša, ja mislim da to tako ne funkcioniše, ali valjda možeš da probaš, Maša, please. Pa, Ultrase, ja ću pokušati. U svakom slučaju nemam šta da izgubim, zar ne? Pa istina, pa onda se posle meni javi i kaže mi kako je prošlo, okej? Važi, Ultrase! Ajde, Maša, please, sretno! Okej, hvala, Ultrase, čao! Okej, Ultrase je rekao da je ovo također dobra ideja. Mislim, nije baš tako rekao, ali najverovatnije misli. I onda je to jako dobra ideja. Tako da ću sad otići do vatrogasne stanice i nadam se da ću dobiti posao vatrogasca. Okej, pa vreme je da krenem. Znam pa ću biti dobro. Mislim, ja se makar nadam. Ne znam da li je to stvarno isto sanjati nešto i raditi nešto u pravom životu. Pretpostavljam da su to dve različite stvari. Ali znam da vozim auto. Koliko je to teško voziti vatrogasni kamion? Ne verujem. Koliko je to teško gasiti požar? Ne verujem da je teško, zar ne? Tako da mislim da ću ovo rešiti bez problema. I sam puno uzbuđena. Pa, hajde da vidimo gdje su moje kolege. Zdravo! Zdravo! Želela bih da se prijavim za posao vatrogasca. Zašto se smete? Ha, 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 žena? Ali kako to veze ima? Ti da se prijaviš? Da, ja da se prijavim. Ja, Maša Place, želim da bude vatrogasac. I kako to veze ima, da li sam žensko ili ne? Momci, smirite se, pokažite malo poštovanja. Dobar dan, gospodine. Da li ste vi šef vatrogasne stanice? Tako je. O, savršeno. Želela sam da razgovaram sa vama. Želela bih da postanem vatrogasac. Pa me zanimalo da li imam šanse. Nisam išla ni u kakvu školu za vatrogasce ili tako nešto, ali bih rado želela da prođem neku obuku ili šta god je potrebno da se postane vatrogasac. Da li imate iskustva sa vožnjom? Pa nemam baš iskustva sa vožnjom velikih kamiona, ali imam iskustva sa vožnjom automobila. Čekaj, želite da postanete vatrogasac? Da budem iskrena, imala sam san kako sam bila vatrogasac i bila sam jako dobra u tom snu, pa sam pomislila da mogu da pokušam da budem vatrogasac i u pravom životu. Pa ajde da probate kamion da vozite. Da, naravno. Možemo da krenemo iste sekunde, nije nikakav problem. Ovo je kamion ovdje, da? U redu, uđite u kamion. Ovo ne može biti toliko teško. Oh my god, okej. Ovo je teže nego što sam mislila. Mislila sam da je jako lako upravljati kamionom, ali sada ne verujem u to. Zašto se ovako teško penje uz brdo? U redu, lakše malo. Da, naravno, samo nisam znala da je ovako teško voziti kamion.
vatrogasni. Izvinite, mali sudar. Sve je u redu, sve je u redu. U redu, ovo je isto kao u mom snu, gledajte. Gledajte, sigurno ću ovdje raditi onaj test. Da li se gospodin ovdje radi onaj test? Tako je, izlazite iz vozila. O da, naravno. Ovako, preužasno ste vozili. Preužasno sam vozila. Mislim, znam da nisam baš bila savršena, ali mislim da nije bilo baš toliko loše. Ste poštovali pravila saobraćaja. Nije da nisam poštovala. Ja sam znala pravila, samo nisam znala lepo da vozi kamion, pošto ga nikada nisam ranije vozila u životu. Da, da, može ovako. U redu. Vidite li ovaj auto iza vas? Da, naravno, vidim ga. Dobro, pošto je zapaljen, prvo bih uzela da ugasim ovo. Šta je beše potrebno, jao, za čime se beše gasi vatra? Šta sam beše radila u svom snu? Ističe mi vreme. Da li vidite osobu ispod auta? Pa mislim da, vidim je, naravno. Hoću umirem, ne mogu da dišem. Prvo nju spasite. A da, evo spašavam je, zašto nećete izaći iz ovog automobila? U redu, to je to, evo, spasla sam je. A sada da ugasim vatru, zar ne? Da ugasim vatru, oh my god, što ne mogu naći aparat za gašenje požara? Evo ga, aparat za gašenje požara i eto, auto gori, eksplodirat će, evo, gasim, evo gasim, vatru, da li je ovo bilo dovoljno? Pa šta mislite, kako sam odradila ovaj posao? Bili ste prespori, osoba je već umrla dok ste je spašavali. Dobro, ja ne mislim da je baš bilo tako, ali ukoliko vi to kažete, znate bolje od mene. A umeđu vremenu auto je eksplodirao. Eksplodirao, bukvalno nije eksplodirao, ovo je samo test. Kako auto može da eksplodira i kako osoba može da umre? Ovo nema nikakvog smisla. Niste vi za ovaj posao, žao mi je. Gubite se odavde. Hej, to nije u redu. Ovo je bio moj životni san. Od uvek sam želela da budem vatrogasac. Dobro, ne baš životni san, ali je bio moj jučerašnji san. Dovoljno da imam neku veliku želju. Sada su svi moji snovi srušeni. Ne želim bukvalno više ništa da radim. Nije mi do života. Pretpostavljam da ću samo otići kući. O, besplatan sladoled? Kao da je neko zna da imam loš dan i odlučuje da me iznenadi. Kako je to moguće? Sladoled? Baš ovde? Gdje se on može nalaziti? Ovde? Nema nikoga, nema prodavca. Možda ovde iza? Hajde da vidim. Zašto ovo izgleda ovako buđevo i čudno? U ovoj kutiji nema ničega. Bukvalno nema sladoleda. Šta? Šta? Šta je ovo? Da li me to neko zatvorio? Gdje to idem? Oh my god, ovaj kamion se toliko puno trese, ne smam ustati odavde, šta se dešava? Vlade, da li je to mene neko kidnapovao? Kako sam mogla da budem tako glupa? O pomoć! Kome to vozi? Zvaću policiju! Više ovdje, osjećam se klaustrofobično, iako nikada nisam imala taj problem. Šta se dešava, ko bi mene kidnapovao i zašto? Šta ima od mene? Šta se dešava? Gdje sam to ja? Jako sam uplašena. Da li sam ja to kidnapovana? Ovo mi se dešava po prvi put u životu. Šta će mi se dogoditi? Da li će me neko ubiti? Vrata se otvaraju? Šta je ovo? Kosturi! Šta? Da li je ovo neka scena iz ubistva? Da li je neko negdje ovdje? Stalker! Tišina? Tišina, pogledaj šta si uradio! Doveo si me ovdje, kidnapovao si me! Tišina dok ja pričam! Moralo je ovako da bude! Zašto je moralo da bude ovako? Šta to pričaš? Nisi mi dala drugog izbora? Kakvog izbora? Lepo sam te pitala da budeš moja devojka. Tvoja devojka ni za 100 godina. Ti si odbila? Naravno da sam odbila. I zbog toga ćeš sada morati da se udaš za mene. Ne, nikada se neću udati za tebe ni za 100 godina. Hej, ne pucaj. Molim? Da, šta moliš? Naravno, nikada se neću udati za tebe. Još uvijek.
ni kriper. Hajde sada ulazi u kamion. Ne, ne želim da uđem u kamion. Zašto bih ušla u taj kamion? Ne vraćam se nazad nikada. Odmah? Dobro, u redu. Ah, ne mogu rizikovati, ne mogu ovo uraditi sebi, jednostavno moram se vratiti u kamion. Ali ne želim ostati ovde zarobljena. Da li će on zatvoriti ovaj kamion? Bolje bi ti bilo da promeniš mišljenje dok se budem vratio. To je teško da će se dogoditi. Sada s Bogom. Ne! Pusti me odavde! Pusti me odavde! Šta se ovde dešava? Šta sada da radim? Sigurno postoji izlaz. Da li mogu da preskučim ovo nekako? Ne! Nema izlaza odavde. Ove kutije, da li ima nešto po ovim kutijama? Apsolutno nema ničega. Ima stvarno neki sladoled, ali otopljeni buđevi sladoled. Šta da radim? Ne mogu ostati ovde. O? Pa ja imam telefon kod sebe. Imam samo 5% baterije, ali to će biti dovoljno da pozovem Ultrasa i da mu kažem gde se nalazim i šta se dešava. Ah, signal, signal. Zašto je signal ovako slabo ovde? Ultrase! Halo! Ultrase! Maša, please! Ultrase, pomozi mi! Kidnapovana sam! Ultrase! Maša, da li me čuješ? Ultrase! Maša, ne čuješ se! Ultrase! Ti mene ne čuješ! Ne! Ultrase, ne! Maša, ne čujem te, ali dobro je što si me pozvala. Idemo ja i Paša sa ekipom malo do Blogsburga. Ova, ima neko takmičenje. Ne! Tako da mi neće biti do večeras ovaj. I nadam se da si dobila posao. Moram da idem, Maša. Ne, Ultrase, ne pre! Utrsnu stvar uradio, ne! I zašto mi je telefon na 1%? Pokušat ću da pozovem policiju! Okej, zvoni, zvoni, zba, šta? Šta je ovo? Ne, telefon mi se ugasio, prazan je! O ne, o ne, o ne, sada se nikako ne mogu spasiti odavde. Da li je ovo moja sudbina? Da li će me stalker ubiti? Ili će me još gore naterati da se udam za njega? Ja to ne želim! Prošlo već par sati, ništa se ne dešava, ne mogu više provesti ni jedan minut u ovom kamionu, jako je smrdljiv i prepun je buđi. Smišljala sam ideju, tražila sam ovde nešto po ovim kutijama, ali apsolutno nema ničega. Mislim, šta da radim, kako mogu pobeći odavde, kako se mogu izvući uopšte kada stalker bude došao. Da li samo da fejkujem, da potvrđujem sve što on kaže, ukoliko on kaže kreni sa mnom, ja da krenem i da se pravim luda, moći će me tada pustiti, ukoliko bude video kao da sam prijateljski nastrojena prema njemu, samo mi to pada na pamet. O? Zdravo, stalkeru! Vreme je da krenemo. Gde da krenemo? Morat ćeš da se udaš za mene, htjela ti to ili ne? U redu, ali samo pod jednim uslovom. Kojim uslovom? Uslovom da ne sedim ovde u ovom kamionu. Da li želiš da se tvoja buduća žena vozi u ovom strašno, užasnom, smrdljivom kamionu, trebam da sedim na prednjem sedištu zajedno sa tobom. Da li će ovo upaliti? Možda ću tako moći da se spasim? Pa dobro, ajde. Okej, super. Ali nemoj da ti pada ništa glupo na pamet. Da, naravno da neće, bez brige. Dobro, makar neću biti pozadnje u kamionu. Možda će postojati neka šansa da mi neko vidi, da neko primeti da sam kidnapovana. Krenut ću možda da vrištim ili da udaram po prozoru ili nešto, to je moje jedino rešenje, ali znam da imam pištolj kod sebe, tako da možda i ne smem toliko puno rizikovati. Ako me bude ubio, koliko je mogao i da me kidnapuje i da uradi sve ovo i vidi da baš nije normalan, sigurno može da me upuca bez problema, tako da moram biti jako puno pažljiva. O! Te mi to idemo, prolazimo kroz Brookhaven i noće, nema nikoga. Policija! Policija, policijski auto! Oh my god, ovo je moja prilika. Okej, stali smo na benzinsku pumpu. Oh, hej, u pomoć, hej! Hej ti? On kaže hej. Oh my god, srce mi lupa tako ubrzano. Sipaj mi gorivo. Oh my god, da li sada da iskočim? Da li sada da pokušam da bežim? Šta da radim? Kaže, u redu, gospodine. O, da li ide da mu sipa gorivo? Da li sada samo da iskočim odavde? Okej, on je sada zauzet, liko što mu puni gorivo. Okej, moja prilika, policija! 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 Policija, hej!
policijskoj stanici. Okej, to je to, stigla sam do policije. Policija, da li ima ikoga ovde? Policija, zašto nema nikoga? Policija, kamionu. Pa, ajde, idi, okej. Gdje se nalazi WC? Okej, evo ga ovde jedan. Okej, odavde nema izlaza, nema ni jedan prozor. Pokušat ću polako da se išunjam ovde. I, šta? Ova vrata su zaključena, odavde definitivno nema izlaza. Ajde da vidimo da li ima još neko mesto gde mogu pobeći. O, tamo, garaža. Pokušat ću da se išunjam polako. Dobro, i da li ovde ima izlaza? Ne, da li ne mogu pobeći nikako odavde? Ovaj prozor, i ovaj prozor je čak zatamljen, da se ništa ne može vidjeti. Da li ovaj stalker pokuša da radi nešto ovako ranije? Ne, morat ću nekako da se išunjem i da dođem na gornji sprat. Nemam i druge, rizikovat ću svoj život. Jednostavno, ja ne mogu ovo više. O, sine, svaka čast, on pere sudove. Savršena prilika, iskoristit ću ovo da dođem gore. I da, to je to, uspela sam. Hajde da vidimo da li ovde ima izlaza. A šta, ni ovde nema izlaza i svi prozori su zatamljeni. Ovde, oh my god, da li odavde
ovde ima izlaza, nema ni ovde, da li je moguće, WC, da li ovde postoji izlaz, ne postoji, da li je ovo moguće, da li da pokušam samo nekako da razbijem ovaj prozor, šta, ima sigurnosne kamere, šta će ovde sigurnosne kamere uopšte, cela ova kuća je jako jeziva i vidi se da nešto nije u redu s ovim stalkerom, kako da pobegnem odavde? Ne, jednostavno, nema izlaza odavde. O, možda ovde, da li samo da se sakrijem ovde negde, ma ne mogu se nigde sakriti. O! Aha, znači tu si, tražio sam te svuda. Da, razgledala sam našu buduću sobu. Moram priznati da ti je kuća jako udobna i jedno čekam da živim ovde sa tobom. Jako mi je drago da ti se sviđa. Da, jako mi se puno dopada. Idemo nazad na ručak. Da, jako sam puno gladna. Oh my god, nisam našla izlaz odavde. Da li ću ikada pobeći? Da li ću se izlaći iz ovoga? Baš ne volim ovu hranu. Da li mogu kojim slučajem da naručim pizzu? Neka kaže da. Imam jako dobar plan. Pa ajde, može. U redu, da li možeš da mi daš telefon? Sve ili ništa. Halo, dobar dan. Da li može jedna pizza? Znam, može i kečup, naravno. Da, i volela bih da hrana dođe hitno. Nalazim se na... O? Šta? Zašto se veza prekinula? Pa sada ne mogu naručiti pizzu. Ali ne to što ne mogu naručiti pizzu, nego sada policija ne zna gde se nalazim. Mama, tata? Zašto niste platili struju? O ne, nestalo je struje. Aha, zaboravio sam. Izvini, sine. O ne, da li je ovo moguće? O ne, ovo je katastrofa. Sada moja žena ne može da naruči hranu. Ah, nije to što ne mogu da naručim hranu. Nešto sasvim treće je u pitanju. Ovo je katastrofa. Da li nema izlaza iz ove situacije? Ne, ovo je kraj za mene. Nije mi bukvalno do života. A gluvi roditelji ništa ne kapiraju. Ne znaju šta pričam zato što ne znaju da čitaju sa usana. Bilo kako bilo, vreme za venčanje. Za venčanje? Idi draga u sobu, obuci se. Svečano. Dobro, u redu. Oh my god, ja ne želim ovo, samo želim da pobegnem odavde. U pomoć, neka mi neko pomogne, u pomoć. Da li mi neko može spasiti bilo ko? Zašto niko ne čuje moj poziv u pomoć? Zar ovde nema komšija? Ne znam šta da radim, ne želim da se derem, ne želim da vičem, plašim se da me ne povredi, ali ne želim da se udam za njega. Stalker me naterao da obučem ovu venčanicu ili me je pretio ubistvom. I da li ću se ja sada stvarno udati? Draga, izgledaš predivno. Da, i ti izgledaš dobro. Vreme je da krenemo. U redu. Ne, sada definitivno moram naći izlaz odavde. Na venčanju će biti neki ljudi. Moram nekom da kažem. Čak su si roditelji obukli svečano. Limuzina, bela limuzina. Mrzim belu boju. Volim samo roze boju i šarenu boju. Šta je ovo? Mogu verovati da se meni ovo dešava. Ovo je najgora noćna mora koju sam ikada mogla sanjati. Želim samo da se probudim u svom lepom, toplom krevetu u mojoj najlepšoj vili. Ali ultrasa nema, otišao je u Bloksburg i ko zna kada će se vratiti. Evo je i crkva. Šta? Sveštenik je tu? O ne, svaka čast. Hvala, tata. Da li je to? Da li ovde ima nekoga? Šta, samo sveštenik? Draga deco, dobrodošli na vaše venčanje. Venčanje? Ovo nije... Čekajte! Ja znam šta ću uraditi. Sveštenik će pita gospodine stalkeru da li uzimate Mašu Play za svoju ženu. On će da kaže da, naravno. Ali kada bude mene pitao, ja ću da kažem ne uzimam ga za muža. Tako da se nikada neće moći venčati. A kako ću pobeći odavde, to već i ne znam. Gospodine stalkeru, da li uzimate Mašu Play za svoju ženu? Naravno da uzimam. Prelepo, bravo, jupi. Ništa ovde nije jupi, ovo je jako tragično. Draga svoja ženo, voleću te zauvek. Fuj!
Čuvat ću te zauvek. Svaka čast, ovo je bilo predivno. Predivno, kad kaže volet ću te zauvek, volet će me na silu, a čuvat će me, u prevodu da će me čuvati zauvek, znači da će me držati kidnapovanu zauvek. A ti, Mašo, da li uzimaš stalkera za svog muža? Stalkera? Šta? Opa, neko se venčao u Heavenu! Mašo, please! Upao se! Ne mogu da verujem, papa!